Dva sukoba koja eskaliraju, sukob u Ukrajini i sukob na Kosovu i Metohiji. Tako su u nedelji za nama izveštavali najveći svetski mediji. CNN je tim povodom u sredu intervjuisao predsjednika Srbije, dan ranije i kosovskog premijera. Prvi put Zapad je nedvosmisleno stao na stranu Beograda. Priština snosi odgovornost za nemire na Kosmetu. Jednoglasni su u oceni američki zvaničnici i francuski predsjednik. Američki državni sekretar Antony Blinken upozorio je da će Priština osetiti posljedice zbog akcija na severu. Momentalno je Prištini otkazano učešće na velikim vojnim manevrima NATO-a. Sjedinjene države su zabranile posete prištinskih zvaničnika Americi. Vašington je obustavio svaku vrstu pomoći za nova priznanja i članstvo Prištine u međunarodnim organizacijama. Šta sledi? Razgovaramo o Kosovu i Metohiji i svim drugim aktualnim temama. Sa nama je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjedniče, dobro večer. Hvala vam što ste ovde. Dobro večer vam i svim našim gledalcima. Evo, videli smo šta se dešavalo na severu Kosova i Metohije 29. maja. Prvi put zaista je Zapad stao na stranu Srbije. Nedvosmisleno su rekli da je za eskalaciju odgovorna Priština. Verujem da su to i vama rekli sada kada ste bili na ovom samitu u Moldaviji. Potpuno drugačiji odnos prema Beogradu. Videlo se to i tokom tog sastanka. Kako je došlo do tog pomeranja? Meni je drago da su ljudi u Srbiji zadovoljni što rezultati ozbiljne odgovorne politike se ponekad vide. Ali ja nisam tako optimističan kao vi i kao naši gledalci. Meni su pred ovu emisiju petoro savjetnika koji se bave tim poslom, čija obaveza da mi ukažu na greške i da me obaveste kako bi trebalo se ponašam, rekli: nemoj da budeš mrgut, nemoj da si pesimističan. Ja ne znam šta bih vam odgovorio, ja te stvari vidim drugačije od vas. Kao što ja mislim da su ove slike pogrešno izabrane, užasno izabrane i namerno protiv Srba izabrane. Reću vam i zašto. Zato što se ne pokazuje trenutak da se vidi ko je započeo taj sukob. Započela ga u stvari kosovska policija, ne NATO. Dakle, ja sam mislio da je NATO izvlačio Srbe. Ne, kosovska policija iza leđa NATO je izvlačila Srbe, pokušavala Igora Simića, kao što je i ovu dvojicu momaka Radoša Petrovića, i sad ubijte me. Dakle, njih dvojicu uspela da izvuče za noge i da prebaci na svoju stranu koju ni u kakvim neredima i nemirima nisu učestvovali. I obojica su i dalje u pritvoru. Kosovska policija je pucala na Dragišu Galjaka. On čovjek je 50-godišnjak, ima suprugu Juliju, decu Andrijanu i Stefana, dobio unuku pre 3 nedelje. Mogao je da bude ubijen. I bedrena kost, mnogo je krvario i karlično bedrena kost, čitava leva strana mu je otišla. Borili su mu se za život zbog krvarenja. Svi se prave kao da se to nije desilo. Jedine slike su kako su povređeni od udaraca štopesnicama i od jednog molotovljevog koktela. Samo one za NATO vojnike. Naravno da nam je žao i tih ljudi, nisu oni krivi ni za šta, ali izvinite, jedini koji je upucan je Dragiša Galjak i sutra ću ići da ga posetim. To niko ne spori, naravno. A to niko i ne spominje. U pravu ste da niko ne spori, samo niko i ne spominje. Pogotovo ne u svetskim medijima. Ono što se tiče opšte situacije, ako ja to mogu manje od minut da definišem. Dakle, da, znaju svi na zapadu da je Priština kriva. Znaju svi da je Kurti kriv. Nije sporno. I reći će vam to. Mi od toga nemamo ništa. Zato što oni strateški, i Kurti to zna, i nemamo mi tu šta da krijemo, nisam mu ja otkrio Ameriku ovim što ću reći. On zna šta god da uradi, da će Amerikanci, Englezi i Nemci čvrsto i tvrdo, ostali malo manje čvrsto i tvrdo, ali uvek tu negde uz, dakle, biti za to da mora da se čuva takozvana kosovska nezavisnost, da mora da se ne dozvoli Srbima da na bilo koji način, bilo kada ugroze, kako oni nazivaju, to sada već postaje smešno, teritorijalni integritet i suverenitet Kosova, da se nikako ne dozvoli do 1000 srpskih vojnika i policajaca da se vrate na Kosovo i Metohiju, da se ne dozvoli čak ni formiranje široke autonomije za Srbe na Kosovo i Metohiji, već to mora da bude neka nevladina organizacija ili NVO plus za zajednicu srpskih opština, i to je to. Za sve ostalo krivo je Srbije.
Sada kad im je bilo potpuno jasno da su oni krivi, da su, jer čovjek svakoga dana izaziva nešto. Kada sam ja to govorio ljudima, ovo je bilo toliko lako za predvideti. Nismo im bili potrebni obaveštajni podaci. Ništa od toga. Bilo je dovoljno samo da gledam i pratim šta je to što se dešava. I svi smo to znali. To su znali svi u zapadnim ambasadama ovde. Dobro, znate da su ranije uvek govorili obe strane da se suzdrže od provokacija, obe strane... I danas je Evropska unija izašla sa saopštenjem obe strane. Ne znam šta više obe strane. Obe strane da pristupe čemu? Da mi izađemo, da Srbi izađu na izbore i da dobiju šta? Ništa. A oni će da vladaju sa 3% pošto su im rekli da su to legalni izbori. A kad pitate, a šta je sa zajednicom srpskih opština, pa da, treba da se radi, kažem. Ja kažem, nema šta da se radi. Nama nisu potrebni vaši eksperti. Nama nisu potrebne vaše izmišljotine. Sve piše u papirima, sve je već pregovarano, sve je dogovarano. Kao Boga vas molim, urazumite se, ljudi. Gubimo vreme i svakoga dana može da dođe do eskalacije sukoba. Svakoga dana. Zato što ovaj neće da prestane da šalje specijalne policijske snage. Mislite da neće, uprkos ovim upozorenjima? Neće, zato što... zato što danas ste mogli pročitati jednog Albanca koji je napisao dobar tekst. Kurti mašta o ratu. Kurti mašta da bude ratni premijer i da bude neki, kako on to misli, Zelenski. Vi to vidite na svakom mestu. Dobro, mislite li da on misli da oni ratuju ili da NATO ratuje sa Srbima? Pa nije njemu problem da neki drugi ratuje, neće on da ratuje. Malo oni, a mnogo više NATO. On želi da Srbija i NATO uđu u sukob. A nama je sve interes, samo nam nije interes. Nikako nam nije interes da ulazimo u sukob sa NATO. A moramo da pomognemo našem narodu. Zato je naša situacija komplikovana. I zato kada prikazujete ovo, i Srbi u Beogradu kaže, e, svaka ti čast, majstore, kako si ga udario. Pa svaka mu čast, majstore, znate li kakve će te probleme ljudi da imaju? I porodice njihove. A što to radimo sebi? A što nismo pustili kako oni odlače naše ljude da se vidi ko je započeo? Nismo. Zato što nas baš briga. Zato što kad treba da pomognemo našem narodu na Kosovu, policiji vičemo idite na Kosovo, umjesto kažemo idemo na Kosovo. A na Kosovo da idemo nećemo. Nego ćemo da tražimo da neki drugi idu i da neki drugi ginu za to. Tako da naša situacija je veoma komplikovana. Razgovor sa Šolcom i Makronom je bio vrlo težak, veoma težak. Mislim da sam imao do sada najoštriji nastup. Naravno, civilizovan, pristojan. Šta ste im rekli? Svašta u granicama dozvoljenog. Razume se. Razumevajući njihovu brigu. Ja razumem njihov interes. Oni neće sukob na tlu Evrope. Poštujem u bojicu. Za Makrona mogu da kažem da mi je negde, ako je to moguće, ne samo dobar poznanik, već i pomalo prijatelj. Sa njim se čujem, razmenjujemo poruke oko ponoći. Neretko, po raznim pitanjima, čak i privatnim, dakle, ali je sa Šolcom manje, koji već mnogo susretim sa njim i izuzetno ga poštujem. Ali, znate, ja sad ne mogu ni da kažem, ja tek ću od ponedeljka, utorka, kada čujem Eskobara i Lajčaka, kada ih vidim ovde, sutra imam opet razgovore sa, pretpostavljam, nekim i ambasadorima, kada vidim sve te ideje, onda ću tek da pozovem Srbe sa Kosova i Metohije da se s njima konsultujem. Ja ne razumem sve to šta je neko smislio i kako je mislio da iz ovoga izađe. Pa to kao je sad vi lepo učestvujete na izborima, izaberemo nove i sve je okej. Da, to je njihov predlog, Šolca i Makrona. Ništa ne važi. Taj predlog, pretpostavljam da za nas nije prihvatljiv, jer Srbi su bojkotovali te izbore. Nije problem da Srbi bilo šta dobiju. Povucite specijalce. Pa da imamo nešto da kažemo ljudima. A ne, ne, sad ćete kažete, sad ćemo da gonimo ove sve ljude, vi iz Srbije, da nam pomognete da ih mi progonimo, ni krive, ni dužne. Ja da vam pomožem da progonite ni krive, ni dužne ljude. Ne pada mi na pamet. I tako dalje, dakle. I da još ne znam šta treba da uradimo, da bismo mogli da održimo izbore na kojima ćemo svakako da pobjedimo, ne razumem smisao. A oni će i dalje da nas lažu da će da formiraju zajednicu srpskih opština kao što nas lažu 10,5 godina. Ali ja također znam da i Srbima negde bi odgovaralo da imamo makar tu lokalnu vlast, da se malo spuste tenzije, jer oni na kraju krajeva plaćaju najvišu cenu. Pa šta ćemo onda? Hoćemo li prihvatiti te izbore? Ne znam šta da vam kažem, šta ćemo da prihvatimo. Pustite me da pregovaram. Pustite me da razgovaram. Da nešto obezbedim za Srbe. Tek ću razgovaram od utorka. Zato sam rekao da smo imali veoma, veoma težak razgovor. Ako nisu izbori, šta bi bilo rešenje ove situacije? Onda su tamo doveli onu Vljosu Osmani i tako. To je bilo vrlo interesantno ovako. Oni su umešali njen stručnjak. Šef kabineta, kako se zove. Nije ni bitno.
pa je to bilo još teže. I za njih, verujte mi. Ako nisu izbori, šta je onda rešenje ove situacije? Ja ne znam šta je rešenje u ovom trenutku. Ja ga nemam, ja nemam čarobni štapić. Ja se divim ljudima, ja se divim i vama i svima drugima. Nemojte mene izdiviti, nema potrebe. Pa, ali ja se divim svima vama koji na svako pitanje mislite da možete da dobijete odgovor u roku od 30 sekundi ili u roku od jednog dana. Ja nisam u stanju da ga ponudim. Ja o tome moram da razmišljam danima. Možda sam ja glup, možda su svi u ovoj zemlji pametni, pošto svi sve znaju. I svi imaju sve odgovore na svako pitanje. Ja nemam. Moram da razmišljam o tome, moram da merim sve, jer na kraju zna se ko će biti i zaslužan i odgovoran, a obično odgovoran i kriv. Kad su zasluge u pitanju, onda su svi drugi zasluženi. A kad je krivica i odgovornost, onda se zna ko je taj. I nema tu velike filozofije. Ja moram da razmišljam o tome, moram da razgovaram sa njima narednih dana i da vidim šta je to što će Srbi da dobiju. Šta je to što ćemo mi da dobijemo? Šta je to što će naš narod da dobije? Kakva sigurnost? Pričate o tome da su Srbi teroristi. Fašističak, on kaže. Fašistička milicija je rekao. Fašistička milicija je on rekao. Sram ga bilo. Srbi, fašistička milicija koji su stradali od fašista i to od fašista koji su bili i u balističkom pokretu, dakle, balikombatar pokretu od februara 1943. godine, dakle, u Skenderbeg brigadi, u svim njihovim nacističkim brigadama i on nam priča o nacizmu i fašističkoj miliciji. A Srbi zna se da su se borili za slobodu i oslobođenje od fašizma. Ali šta da radite? Sve je moguće u današnje vreme i možete da pričate šta vam padne na pamet. Tako može i Kurti da priča šta mu padne na pamet. Dakle, mi moramo da vidimo šta je to što će naš narod da dobije. A ne samo šta je to što će naš narod da popušta. Da vidimo šta će naš narod da dobije. Ako ima nešto da dobije, mi smo uvek spremni i želimo kompromis. I želimo mir. I želimo spuštanje tenzije. I to želi svaki Srbin. Ali izvinite, kad vam kažem da sam se ja očajno osjećao slušajući, a toliko toga sam se naslušao i umem da trpim. Jer kao što znate, ne postoji niko ne u ovoj zemlji, nego u celom regionu koji toliko mora da trpi laži i bljuvotine i besmislica kao što to moram ja. Dakle, sve sam se naučio da trpim. Postaje mi sve teže ovo oko Kosova i Metohije. I to ono što nema veze sa mnom lično, već ono što ima veze sa mojom zemljom, sa našom zemljom, sa našom Srbijom i sa našim narodom. E, to je suština. I tako da nisam nikakav optimista, predstoje nam teški dani, mi smo spremni da razgovaramo, da svaki put sve da eskaliramo, da se zalažemo za mir. Ali... Vi ste rekli u intervju s CNN-u šta mora da se dogodi da bi došlo do deeskalacije. Rekli ste da se povuku lažni gradonačelnici i Kurtijeve trupe sa severa. Kurti pak kaže ovo, evo, već smo delimično to ste već komentarisali. On kaže ovako, Srbija nije uvela sankcije Rusiji i Srbija finansira fašističku miliciju na severu, trebalo bi njima da uvedete sankcije, a ne nama. Mislite li vi da postoji način da se Kurti, kako ste, da iskoristim vašu reč, urazumi? Kaže Kurti, ne, Kurti hoće nas da urazumi. Kurti vam je danas rekao kako želi da učestvuje u demokratizaciji Srbije. Da, kako ste to razumeli? I rušenju Vučića u Beogradu, to je u redu. Čestitam mu na tome. Samo mora da stane u red. On je tu negde peti, šesti koji hoće da me sruši. Ima i koliko hoćete. Tako da mora da stane u red, malo sačeka. Ali to vam govori, dakle, oni su pričali i u Kišinjevu su pričali samo o tome da Srbija, Putin, niste uveli sankcije Rusiji, mi smo uveli sankcije Rusiji i tako dalje. Dakle, to im je jedina priča, ništa drugo i ne znaju da pričaju. To je jedino što znaju da govore. Interesantan je bio taj intervju. Vi ste dali intervju CNN u sredu. Dan ranije oni su razgovarali sa Albinom Kurtijem. Možda vi niste to primetili. Ja sam recimo primetila u tom izveštaju da je bio dosta korektan taj uvod koji su oni napravili pre vašeg intervjua. Mnogo korektniji od onoga kako je CNN ranije izveštavao. A možda grešim ja. Ali videli ste i kako je kod nas komentarisan taj intervju ili možda niste videli, ali ja bih da pogledamo neki od vaših vrlo oštrih kritičara, kao što je recimo Đorđe Trikoš, politikolog. On kaže ovako, evo, ajde da pogledamo, mislim da ćemo tamo da imamo taj
slajd. Jeste, evo, kaže on ovako, mora se reći, ukoliko se uzme da su Aljbin Kurti i Aleksandar Vučić davali izjave za CNN i da su obojica dobili po 5 pitanja, rezultat je 0-5 po svim mogućim standardima intelektualnog poštenja, ali i kriterijuma odgovornog postupanja lidera. On zaista oštro kritikuje vas i vašu vlast i vaše poslanike. Ovo kaže da sam ja bio bolji, ako sam ne razumem. Kaže da ste vi bili ubedljivi, mnogo bolji. Sigurno da ima neki trik i za nešto se krije. Ima, da vidimo samo sljedeći ovaj slajd. Da, on kaže ovako, Srbija bi bila mnogo srećnije mesto za život kada bi predsjednik Srbije imao herca da sa ovom svojom sposobnošću upozna i vlastite građane, a ne samo međunarodnu javnost. I mi imamo neku vrednost. Zašto je utisak dela javnosti da vi pokazujete neke druge osobine pred međunarodnom javnošću i u odnosu na ono što pokazujete pred domaćom javnošću, ovde nisam. Javnošću i u našim medijima. Ajde samo prvo oko ovoga. Dakle, ja nisam, tehnički je za mene bio to komplikovan intervju, jer ja nisam video voditelja, ja nisam ništa video. Vi ste se preko Skype uključivali, da. Ja sam mogao samo da čujem preko nekog zvučnika. Ona vas vidi, a vi nju ne vidite, da. Dakle, ja sam mogao samo da čujem, ali to nisam mogao baš dobro ni da čujem. To sam više na osnovu pojedinih reči naslućivao šta su pitanja, zato što kad god bismo govorili u isto vreme, ja ništa ne čujem. Da, da. Tako da to je bio mali tehnički problem, ali sve je bilo okej. Ali ovo što sam mogao da čujem u prethodnom prilogu, iako nisam mogao da vidim, je bilo mnogo korektnije nego ranije i hvala im na tome. Ne mogu da kažem da je to bilo prosrpski ili na našu stranu, ali taj kontekst koji su dali bilo je mnogo korektnije i mnogo drugačije u odnosu na ono što je bio slučaj ranije. Slušajte, ja sam danas razgovarao sa četvoricom američkih zvaničnika telefonom. Sa četvoricom američkih zvaničnika. Dakle, sa gospodinom Finnerom, zamenikom Jakea Sullivana, jednim od najvažnijih ljudi u Americi, dakle. Jake Sullivan je uz predsjednika Bajdena verovatno najvažniji čovjek u Sjedinjenim državama. Razgovarao sa Derekom Šolom, razgovarao pre toga sa Chrisom Hillom. Sa Chrisom Murphyom sam pre 2 dana razgovarao. Danas je trebalo, pa počnete, pa onda ćemo da u stvari imamo razgovor sutra, ja mislim, dugačak ili preko sutra, već vidjet ćemo. Dakle, to je samo sa američkim zvaničnicima što sam danas imao, što nemate ni u jednom saopštenju, niti bilo gde drugo. Dakle, koliko je teška i koliko je važna situacija na Kosovu i Metohiji. Zato kod mene vidite toliko strasti, jer ja znam koliko se opasnosti krije iza toga i zato se trudim da sačuvamo naš narod i da sačuvamo mir i da sačuvamo celu našu zemlju. Da sačuvamo celu našu zemlju, sve njene interese. Za ovo, ja se trudim na svakom mestu. Ja sam u Moldaviji razgovarao sa 38 lidera. Evropskih. 38 lidera sam stigao da razgovaram u jednom danu. Od toga sam imao 14 bilaterala, pravih sastanaka. To znate, samo da se rukujete sa tolikim brojem ljudi, tu razmenu energije da napravite, pa nije jednostavno. A ne da vodite računa o svakoj reči, o svakom slovu koju ćete da izgovorite i da se bavite najtežim problemima koje neko ima, kojim niko u stvari neće da se bavi stvarno, na racionalan i ozbiljan način, a svi hoće da kritikuju. I onda ostaje vama da vadite kestenje iz vatre uvek i da gledate šta je to što možete da uradite. Da odgovorim gospodinu Đorđu Tekeš. Izvinjavam se što ne znam ko je Naučiću. Nisam to rekao iz bilo kakve arogancije. Žao mi je što ne znam, volio bih da znam. Ja dajem sve od sebe. Ja znam da postoji, imajući u vidu kakva se kampanja vodi, trenutno jedan fakultet, institut u stvari, radi analizu hibridnog rata protiv Srbije, posebno protiv predsjednika Srbije, dakle, i uz korišćenje, dakle, imena Aleksandar Vučić za delegitimisanje, za kriminalizaciju, za dehumanizaciju, za sve drugo. Podaci su zastrašujući. Ja mislim da ćete to u naredna 2 ili 3 dana moći da vidite. Podaci su zastrašujući. Čime su se sve služili i šta su sve radili u prethodnih nekoliko godina, na koje načine sve su radili to da me prikažu kao kriminalca, bahatog, arogantnog, kako god hoćete. Ko su oni? Pa malo politički protivnici, malo više neki spolja koji imaju svoje medije, malo neki tajkuni i sve ono što imate u takozvanom javnom diskursu. I vidjet ćete ta analiza gotovo bukvalno zastrašujuća. I ja se čudim kako imam i 5 ljudi
koji me na bilo koji način podržavaju kada to gledate, čitate i slušate svakog bogovetnog dana. A ja nemam vremena na to da odgovaram svakog dana. Ja moram da se bavim svim ovim pitanjima, da se bavim od Kosova i Metohije do škole i roditelja, do svakog drugog pitanja u našoj zemlji, do namenske industrije, do vojske, do policije, do ne znam čega. Dakle, do apsolutno svega. I sad, kad dođete do toga, šta to nisam ponudio ljudima? Pa ponudio sam. Ali nikada niko, ponudio sam razgovor još pre 7 dana. O svim važnim pitanjima. Znate li ko se javio na te razgovore? Pa niko, naravno. Da vam kažem zašto. Pa zato što se plaše reakcije na društvenim mrežama jer su nedovoljno odgovorni i misle neko će im reći, a šta imate da razgovarate, vi ste izdajnici. Zato što u eri društvenih mreža podeljeno vam je društvo... To se dešavalo u prethodnom periodu. Kogod je razgovarao sa vama, dobio je tu etiketu. Poslednji u nizu bio je Dragan Đelas. Ok, ali ja imam pitanje onda, jedno, za vas. A šta vi u stvari hoćete? Da imamo društvo u kojem niko ni sa kim ne razgovara, jer ako ćete da razgovarate sa onim ko nam se ne sviđa, onda ste izdajnici. To pokazuje koliko nismo zrelo društvo ni po pitanju Kosova i Metohije, jer nismo u stanju da razgovaramo na racionalan način ni o čemu. S jedne strane imate one koji kažu priznaj Kosovo, baš nas briga za naš narod. S druge strane imate one dobrovoljne davaoce tuđe krvi svaki put, koji neće da odu u rudare na raskrsnicu da protestuju, ali zato na autokomandu hoće. I tako vam je uvek. A neko treći mora nešto da radi i mora da se bori i mora se ponaša da čuva interese normalne Srbije, da se bori, kad kažem normalne u pravom smislu te reči, one koje ne želi rat, ali one koje ne želi da sve svoje nacionalne interese preda u korpu za otpatke ili da uništi svoju zemlju i tako dalje. Kada govorimo o svim drugim temama, mi nažalost u eri društvenih mreža imate dva ekstremistička krila. I ono na sredini, ona normalnost i pristojnost u tom delu ostaje onako gotovo ogoljena, jer sve smete da budete samo, ne smete da budete pristojni i racionalni. I u tim uslovima, šta god uradio i kako god uradio, nikada to neće biti dovoljno dobro. Ja ću vam navesti primer jedan od juče. Juče sam sa 38-oricom predsednika i premijera razgovarao i rukovao se. Plus evropski zvaničnici Ursula von der Leyen, Charles Michel, Josep Borrell i ne znam ko još. Plus svi oni. Kažu, kako je objavljena slika da sam se rukovitom Xavier Bettel doveo, kaže da vas upoznam, vas dvojicu, znam da postoje različite priče za vas dvojicu i za vaše dve zemlje. Sa Zelenskim? Sa Zelenskim. Mm-hmm. Za Srbiju i Ukrajinu kaže da vas upoznam. Dobre. Mi se rukujemo, pozdravimo i razmenimo u, verujem, 4 minuta, pošto čini mi se da umem dobro da merim vreme, osnovne stavove i bio korektan razgovor. Posle sat vremena dobijem poruku, kaže, ej, pa znaš, ovi ljudi kažu, pa šta ti imaš da se rukuješ sa Zelenskim? A kažemo, šta kažu ovi drugi koji imaju Zelenski heroj u Srbiji? Kaže, ne, pa oni ćute. Dakle, šta god da uradiš dobro, svi će da ćute. A svako drugi će da koriste nešto što misli da je loše, da bi te odmah napao. I sad postavljam pitanje, a šta vi ljudi u stvari hoćete? Da se ne rukujem sa predsednikom zemlje koja je velike zemlje, koja ne priznaje Kosovo, koja ništa nažal Srbiji nije učinila. Nikada nismo bili neprijatelji sa Ukrajinom. Nismo ni danas. Srećom i naravno. A šta vi u stvari hoćete od mene? I ne samo od mene, od bilo koga drugog u ovoj zemlji. A ovo pitam i dođem do Dučićeve rečenice. Ne kukajući za sobom, već pominjući sve one pre mene, a i one koji dolaze posle mene. To je da mi Srbi imamo jednu tendenciju da ili ubijemo ili unizimo velike vladare, ne misleći sada ponavljam na sebe, to kakav sam bio, o tome će govoriti neki drugi za 15 ili 20 godina, a onda ih opevamo u desetercu da im se prvi put izvinimo za sve što smo im činili za života, a posle toga ih proglašavamo za svetitelje. I to je tačno tako. Šta vi u stvari hoćete? Kad se rukujem s Putinom, onda sam protiv Zapada. Što bih bio protiv Zapada? A što bih bio protiv Zapada? I onda dobijam genijalno pitanje. Pošto ste stajali sa Zelenskim, hoće li Srbija da uvodi sankcije Rusiji? Sve svi pitate, čekaj, jesi to sam smislio ili ti je neko pomogao?
A što da uvodimo sad sankcije? Zato što sam stajao 4 minute sa Zelenskim. Jel ti on rekao? Pa ne, nije pomenuo, čovjek je pristojan. Pričali smo o drugim stvarima, o integritetu, o Ujedinjenim nacijama, o svemu drugom. Ali ne vredi, šta god da uradite u našoj zemlji, uvek on, isto. Ja molim ljude da to primete. On nije ni na koji način sugerisao da bi bilo za njih važno da Srbija uvede sankcije. Čovjek je pristojan, ljudi. Dobro, da. Sasvim sigurno to misli, nesumnjivo je da to misli. Ali se prvi put vidimo u životu, prvi put razgovaramo u životu. I šta se treba, kad me vidi, treba u drugoj rečenici to da mi kaže. Pa to, složit ćete se, nema baš previše smisla. U današnje vreme mnogo toga nema smisla, pa eto, dešava se. Evo, izvinjavam se što to nije rekao. Pa ne, tamo posla. Ne. Nije. A i kao što vidite, da, Srbija nije promenila svoje odluke. Ne, i ne namerava. Posle godinu i 3 meseca. Da, od februara prošle godine. Godinu i 4 meseca već. Tako je, godinu i 16 meseci, naslušao sam se priča, to ćete sutra, pa to ćete preko sutra, pa to ćete večeras neki... Lideri pričaju, pošto su me zvali, ambasadori mi kažu, možda veruješ da oni nama kažu, raspisat ćeš izbore da bi kupio vreme da ne uvodiš sankcije Rusiji. Pošto znate, ovi kojim se dodvoravaju iz stranaka bivšeg režima, oni sve podvode pod Rusiju. Baš kao i neki iz okruženja. Sve podvode pod Rusiju. I onda da bi se dodvorili ovima sa zapada, kažu, e, Vučić je spreman i da raspiše izbore samo da ne bi uvodio sankcije Rusiji. Kako je to veze jedno sa drugim, tako da, ali šta da radite? Ovaj susret ne vodi ka tome. Ali nismo to pomenuli. Sve one koji su pomislili da možda vodi. A nisu oni pomislili ništa. U tome je suština, to je problem. Problem je u tome što oni znaju da se tu ništa slično nije dogodilo. Već to zloupotrebljavaju i to koriste za svoju prljavu propagandu, za ono što sam govorio, delegitimizaciju, dehumanizaciju i uvek da nađu temu za sebe. Nevezano za to koliko time štete svoje zemlje. Koliko štete svoje zemlje svi oni koji se neodgovorno ponašaju prema situaciji na Kosovu i Metohiji? Pa mnogo. Mislite li da nekog briga? Pa nije nikog briga. A šta mislite koliko štete oni koji su sve vreme zloupotrebljavali ovu strašnu tragediju? Govorimo o političarima pre svega. Delimično medijima, mnogo više o političarima. I šta su radili? Šta su uradili za decu? Šta su tražili za decu? Evo, ne šta su uradili. Naše je da uradimo. Šta su tražili za decu? Šta su tražili za roditelje? Znate li jedan zahtev koji se tiče dece i roditelja? Znam koji su im zahtevi. Ja vas pitam, znate li jedan koji se tiče dece i roditelja? Pa ne konkretno dece i roditelja, moram da priznam. Tražili su smene Vulina, Gašića i Ružića, ukidanje realitija i drugih programa koje promoviše nasilje. Ostavku Vučića, prelaznu vladu i REM, tako dalje. Smene u REM-u, oduzimanje nacionalne frekvencije Pinku i Happy-u. To je otprilike to. Ali pričat ćemo o tome kasnije. Sve što je njima potrebno, a ne deci i roditeljima. Mislite da je njima to potrebno? Pa ne, nego kome? Decu i roditelje strašno interesuje Bata Gašić ili neko drugi na mesto ministra unutrašnjih poslova. Pri čemu se radi o dobrom ministru unutrašnjih poslova. Ovim drugim njihovim zahtevima, ali hajde najpre u vezi sa tim intervjuom da pogledamo još nešto. Danas je ovakav naslov imao. Dajte samo da pogledamo iz dnevnog lista danas. Krao vreme da ga voditeljka ne bi pitala o protestima u Srbiji. To je naslov, dakle, a reči su Balše Božovića. U tom tekstu govori i Sonja Biserko i jedan funkcioner Ne davimo Beograd. Balša Božović kaže da ste krali vreme da vas voditeljka ne bi pitala o protestima u Srbiji. Pa da li je... Za mene je taj odgovor najlakši. To uopšte bilo... Za mene je taj odgovor najlakši. Evo sad ste me pitali pa da vam odgovorim. Tema. Da, u Srbiji protestuje veliki broj ljudi. Povod je masovno ubistvo u školi. Vi u Americi to imate svakoga dana. Kod vas, naravno, niko nikada po tom pitanju nije protestovao, pogotovo ne u vreme dana žalosti i nije pozvao na proteste dan, pošto se takvo masovno ubistvo dogodilo. Ali sam ponosan na činjenicu da to provodimo na demokratski način, da čak i kad blokiraju međunarodne puteve i autoputeve i mostove od najvećeg značaja interesa, nema policije da bilo koga maltretira, sklanja. Ništa ne radimo od onoga što vi radite svojim demonstrantima
u svim zapadnim razvijenim demokratijama ubijete Boga u njima, kao u Parizu, kao u Rotterdamu, kao u Americi, bilo gde. Dakle, mi ništa od toga ne radimo. To ne vidim veliki problem u svemu tome, ali ovo vam govori koliko neki ljudi u stvari... Ste li očekivali to pitanje? Koliko neki ljudi... Ma nisam, naravno. Ne. Naravno da nisam. Samo vam kažem šta bih odgovorio. Ali suština je u tome da neki ljudi žive za Srbiju, a neki ljudi žive samo za ono što njih zanima. Imaju vrlo uzak vidokrug i misle da to zanima sve na svetu. I ništa drugo. Tako da moram da ih razočaram. Ne stoje stvari. Govorit ćemo o protestima, o zahtevima, o realitiju i svim ostalim temama, izborima, prelaznoj vladi. O svemu tome ćemo govoriti, ali... Ajte najpre to, pa ćemo posle da mi kažete u vezi sa školom i u vezi sa roditeljima i vašim susretima sa njima. Ajte prvo da nam razjasnite ovo. Dakle, nekoliko pitanja ostalo je posle ove tragedije osnovne škole Vladislava Ribnikara, tiču se lično vas. Dakle, najpre to želim da vas pitam zašto ste krili da ste išli u školu. U nekom trenutku ste to rekli na RTS-u, ali zašto o tome niste obavestili javnost? Ne znam što bih morao da obaveštavam javnost o svemu. Ja nisam obavestio javnost da sam danas razgovarao sa četvoricom američkih visokih državnih funkcionera. Nekada obavestite, nekada ne obavestite. Vi donosite odluke o tome. Vi i vaši sagovornici. Što se ovoga tiče, smatrao sam da je neukusno i neumesno. Otišao sam u školu u ranim jutarnjim satima, 6:30. Mislio sam da neću nikoga sem direktorke da zateknem. Zatekao sam i nekoliko nastavnika došlo i domar upisao se u knjigu žalosti. Video mesto zločina. Bio još više užasnut nego u trenutku kada sam to čuo da se dogodilo. I tada sam rekao posle toga jednu stvar i sad hoću da govorim o tome da bi ljudi znali zašto su donošene neke odluke, jer ovo zanima sve roditelje u Srbiji koji imaju decu za predškolski, školski uzrast, bilo da je osnovna ili srednja škola. Ja sam razumeo manjinu roditelja, kao što poštujem većinu roditelja koji su za to da deca uvek idu u školu, da se druže, da se socijalizuju, da razumeju jedni drugi. To je većina, da kažem, na taj način većina, 75-76%, nije važno. Govorim čak i o toj školi. Ali ja sam razumeo ove druge ljude. Ja ne mogu da se odbranim, da se odbranim od tog užasnog razmišljanja kako je dečak ubica to uspeo da uradi. Dakle, to nije lako. Kada ulazite u tu školu, imate dvoja vrata pa stepenike. On je iz donjeg rakursa nevjerovatno uspeo da pogodi čuvara koji je sedeo ispred njega. Dakle, vrlo težak pogodak, iako je razdaljena nevelika, 3 do 4 metra. Odatle gledate, pošto sa mnom bili najbolji specijalci Srbije, one su mi rekli, šefe, ovo pojedini od nas ne mogu da izvedu sve da hoće. Dakle, govorim u... Da, da, naravno. I onda gledate i ne verujete, tamo su sedele dve devojčice, neću zbog njihovih porodica da govorim imena, iako znam imena. To je razdaljina između 9 i 11 metara, ljudi. To pogoditi. Gledate sav taj užas. Ja razumem ljude i roditelje koji ne mogu posle toga da pošalju deca u školu. I sad morate da pokažete poštovanje prema porodicama stradalih. Morate pokažete poštovanje prema tom odeljenju. A istovremeno svi drugi žele da se nastavi, ili najveći deo drugih želi da se nastavi. Sad sve vreme se borite kako to da uradite. Ni to niste obavestili javnost, a saznali smo slučajno da ste razgovarali sa roditeljima dece neke koje idu u Ribnikar i nažalost neke dece koje su ubijene. Ja sam i sa ljudima i sa roditeljima, razgovarao sam i sa roditeljima i sa majkom male Sofije Negić i sa Bojanom i sa druge strane razgovarao sam sa Igorom, Jelenom, Katarinom, dakle sa svima koji su došli iz Saveta roditelja. Razgovarao sam i sa Anđelkom i Natašom, roditeljima male Angeline. Dakle, sad sve to. Radili su ljudi, muče se ljudi. Ne možete da zadovoljite nikada ljudi. Koga ste slušali kad ste doneli ovu odluku? Sve njih. Da ste prekinuli škola? Sve njih.
sve njih i svi su zadovoljni tom odlukom. To je najbolja moguća odluka. Sad tu je postala samo odluka, ja bih volao da su ljudi iz vlade samo malo više vremena posvetili objašnjenju. Dakle, zaključuju se odluke, zaključuju se ocene do šestog, ali oni koji žele mogu da popravljaju ocene i dalje. Oni koji žele da idu dalje na nastavne i van nastavne ili nenastavne aktivnosti mogu i dalje, ali da ovo omogućimo ljudima koji zaista jesu uznemirene. Nemojte smetnete suma, nije samo ovde pitanje u Ribnikar. Kao što smo imali mnogo odvratnih stvari, otprilike da kažete vršnjačko nasilje u Ribnikaru je krivo. To je laž. Nikakvog vršnjačkog nasilja na tim malim nije bilo. Nikakvog. A zašto smo to morali pričamo? Pa ne zna se. Zato što mi moramo da nađemo krivca za sve. Ne, kažu, nije, da, ali me saslušajte, to je užasna, da je to je užasna neka optužba i možete misliti kako se osjećaju roditelji dece koji idu u to odeljenje. Da, koji znaju da nije bilo vršnjačkog nasilja, su njihova deca normalna i dobra deca. Ali zamolio sam medije, nemojte da pišemo, molim vas ljudi, nemojte da pišete, nemojte da pričate ubicama, dajte da pričamo o ovoj divnoj deci, o svoj drugoj našoj deci. Kako sam to zamolio sutradan tri naslovne strane o ubicama? Ja se ubijem jedino. Evo, molim ih još jedan put apelujem. Još jedan put. Ja znam svako ime svih žrtava. I sva tri mesta. I iz Ribnikara, i iz Malog Orašja, i iz Dubone. I danas sam primio poziv iz Dubone, jer su ljudi zabrinuti bili kada vide, ne znam kakav tim advokata brani ubicu odavde i odande, samo da ga ne pustimo na slobodu i tako dalje. Mi smo tebe, Vučiću, zaklali da ubice ne smiju da izađu na slobodu, sad kako ja da objašnjam šta su nadležnosti ovakve ili onakve, razumem ljude. Ali razumem ljude. Razumem ljude. Dakle, i vi sad to sve sagledavate, sve slušate, mislite da je to, ti su divni ljudi. Ja sam s njima se trudio da razgovaram na racionalan način, sa svima njima. Šta ja drugo mogu da uradim? Mogu da plačem sa njima minut, dva ili tri, posle toga Roditelji koji su se oglasili, a čije su deca, nažalost, ubijena, zaista su pokazali veliku odgovornost, razum. Oni su najodgovorniji i najrazumniji u svemu ovome. Samo su neki drugi pokušali da se ponašaju drugačije. Ja večeras dam jednu vest. Govorili su i protiv podela i protiv svađa. Ljudi, da smo mi napravili, to bih volao najviše, jednu kolonu protiv nasilja. Da smo se skupili svi, da nas je izašlo milion ulice i da kažemo ovo više nećemo, ajmo da sednemo svi zajedno da donosimo mere. Nažalost, to nismo uradili. Nažalost, neko je pokušao da to iskoristi za sopstvene političke pojene i ništa više. Dobro, i predstavnici opozicije su zaista rekli, evo, čuli smo konačno od Marinike Tepić, pre nekoliko dana na RTS-u rekla da svi znamo da sistem nije zakazao kada je reč o zločinu u Ribnikaru. Samo da nešto, i sad to je valjda, nas amnestiralo, pa naravno, pa to zna svako. Da i oni koji su organizovali proteste. Nije to, a što su onda organizovali proteste? Ali kažu Mladenovcu da je zakazao zato što je podnosila prijavu ranije policije protiv Uroša Blažića. Ako se ja ne varam, to je 2020. prijava Višem tužilaštvu za maloletnike zbog napada na službeno lice. On je tada bio maloletan, ali je tužilac odustao od gonjenja. I šta sad radimo? Pa ne znam. Što je tužilac odustao da ga je gonio, oni bi rekli što si ga gonio. A šta sad radimo? Jeste vi krivi ili ja kriv za tužilaca ili neko? Pa ko zna? A tužilaštvo je samostalni organ državni. Nikakve nadležnosti nemamo. Mnogo tužilaca i sudija jeste i protiv vas i politički. Oni izlaze u javnost. Da, oni, neki od njih, pa najveći broj su, da se ne lažemo, časni ljudi, odgovorni ljudi, a neki od njih imaju svoje mentore u ambasadama i... Neki samo imaju drugačije političke stavove. A to me ne interesuje, nisam pričao drugačijim političkim stavovima, to je njihovo pravo, mogu rade sa svojim političkim stavovima šta hoće. Za ono što ja brinem, to je kad im u donošenju nekih odluka pomoći. A zašto nije, mislite da nije moglo da se postigne to jedinstvo u tom trenutku? Jer nam je to svima potrebno. O tome su govorili, evo, i roditelji. Da, samo kažem, dakle, mi smo bili svi jedinstveni. To je bio šok za celu Srbiju. Ja zato govorim i o ovome za školu u Srbiji. Svako dete je istraumirano. Dakle, ja koji sam, da budem sasvim pošten prema ljudima, ja nikad u životu nisam bio na roditeljskom ni kod Anila. Kod Milice sam bio dva puta, pošto ona je išla u rusku školu. Pa me zove direktor, tamo ne mogu ja to iz političkih razloga da odbijem one priredbe na kraju godine i tako da je dva puta možda u životu. Moj otac u životu nije otišao na moj bratov roditeljski sastanak.
Takvi smo mi, malo je to kod nas, evo ja nisam možda zbog toga dobar otac ili kako god hoćete. Kod Vukana nisam išao, otišao nikad u životu, ne da u predškolsku ustanovu na sve te sastanke i tako dalje. Ponekad ga sačekam ispred škole ili odvedem u školu, ali to je retko, da budem sasvim iskren. I sad ne razumem da mi neko objasni, je li to moja krivica sad, jesam li kriva koja je ovakav ili onakav, ili nisam shvatio sve šta je smisao. Ali svi, ja sam tog dana bio pogođen, naravno, užasnut, posle 2 ili 3 sata, nikad u životu se ne setim da pitam gde mi je malo dete, znam da je otišao u vrtić, pa sad tamo to je to. E, taj dan, izvini, kako mi je dete? I je sve u redu, je se on uplašio ili čuo nešto i tako dalje. Svaki roditelj je na takav način reagovao. I oni koji su mnogo bolji očevi nego ja. Možete da mislite koliko više. Dakle, ko ću vam kažem, svako je bio zabrinut. Bili smo bukvalno svi ujedinjeni. A onda je neko rešio da to sve sruši i da pokuša da iskoristi što će ući. Ja se, kao što vidite, nikome ne dodvoravam. I neću to da radim nikad u životu. A onda je neko pokušao da to na najgori, na naj, u anale bezčašća, u anale besprizornosti će ući. Hoćete ja da vam kažem, ja ne smijem da vam kažem šta su mi rekli neki roditelji u Duboni, pa čak i neki u Beogradu. Ja ne smijem da vam to kažem. I neću to da vam kažem. Možda ću jednog dana da to izgovorim kada prođe godinu dana ili tako nešto. Zato što to nikada ne bih zloupotrebio. A tiče se i politike i protesta i svega drugog. Prosto morate da razmišljate, ja ako sebe uhvatim koji sam onako uvek racionalan, ili se bar trudim, ili se trudim da sakrijem emocije, što mi ne uspeva baš uvek, kad sam ja bio zabrinut čak i za svoje dete, a onda možete da mislite kako su svi ostali ljudi, kako su svi ostali ljudi u Srbiji Naravno. Tog dana reagovali. Naravno. I umjesto da donosimo mere, i sad da vam dam jednu vest, večeras, imamo 67.000 prikupljenih cevi i minsko-eksplozivnih sredstava. Taj posao ljudi, građani Srbije, ide izvanredno. 67.000 plus 2.290.000 metaka različitog kalibra. 60, skoro ističe i taj rok. Od toga je 18.000 minsko-eksplozivnih sredstava. Možete da mislite kakvu katastrofu izazivate zoljama, bombama, granatama i tako dalje. Minama i ostalim čudima. To je ono što smo prikupili samo za ovo vreme. Pa smo doneli odluku o upošljavanju 156 psihologa. Dajemo psihosocijalnu podršku deci, roditeljima i nastavnicima kao što je nikada nismo davali. Ono što je važno da znate, sa Filozofskim fakultetom radimo na adaptaciji programa za predškolsku, osnovno i srednje obrazovanje. Zašto? Pa radimo na tome da bismo promovisali više tolerancije i nenasilja i borbe protiv nasilja. I to će biti završeno do 1.9. do 1. septembra, dakle, i onda idemo u škole sa tim. Tako da ja mislim da su to su mere, to je ono što ljude zanima. To je ono što država može da uradi, to je ono što država radila brzo, radila odgovorno, radila ozbiljno. Saslušala sve, trpela sve udarce, slušala sve i donosila mere. Nisam vas slučajno pitao, a koja se mera tiče dece? Koju su predložili oni koji pozivaju na proteste? Pa nijedno. Od početka nijedno. Dobro, evo, vi ste prihvatili jedan od tih zahteva, to jest ukidenje realitija i drugih programa koje promovišu nasilje. To su oni tražili i to možda je taj zahtev koji ima veze sa nasiljem u društvu, iako sad socijalizi i psiholozi se ne slažu sa tim kakav je uticaj realitija na... Ja ne mislim da je to generalno ključni razlog, ali ako jedan deo populacije misli da je to generisalo nešto, iako, da budem iskren, prezirem to. Tu vrstu programa nikad nisam gledao, nije ni važno. Ali to što nisam ja gledao, ne znači da veliki broj ljudi nije gledao. Dobro, pre svega zbog toga kakve se tamo vrednosti promovišu i kakvi ljudi se promovišu i slično. Ali evo, ajte pre nego što mi odgovorite... Samo sekund, a jeste li ozbiljni kada to kažete? To govorim bez sarkazma. Znate li kakve političke emisije imate, pa vas pitam kakve se vrednosti u tim političkim emisijama prezentuju javnosti i šta je to što ljudi gledaju? Pa 10 puta gore nego bilo šta što ste mogli vidjeti u bilo kojem realitiju.
po Skupštini gledate gore reality nego s vremena na vreme, a pri tome ja ne mislim da nam je Skupština najgora na svetu, naprotiv, cenim Skupštinu. Dakle, ja vas pitam samo, šta ćemo s tim? Kad ljudi kažu, pa čekaj, ako ovaj je u stanju da ovo govori, a što onda to ne bih uradio ja? Pa vas pitam samo, pa šta, jel to znači da treba da ukinemo skupštinski prenos? Jel to treba da cenimo istinu, a ne laž? Pa šta da radite kad neki tamo laže svaki dan? Pa šta sad? I vas u skupštini, kad ste već pomenuli skupštinu... Jel treba da ukinemo, Marija, sve filmove? Rambo, Rocky, Scarface, sve da ukinemo. Kum, to je najpoznatiji film. Šta god hoćete, sve da ukinemo. Koji na neki način promoviše kriminal. I verovatno najgledaniji film, jedan od najgledanijih filmova na svetu. Ja, apsolutno. Da to sve ukinemo. Dakle, kada tako nešto radite, jasno je da tražite dovoljan razlog za napad na nekoga. Onda sam mi rekao, nema problema. Zamolio sam gospodina Mitrovića da ukine reality, on ga ukida za 3 dana. Za 3 dana tog realitya više nema. 3 ili 4 dana, nemojte me držati za reč. Nema ga više. I neće ga biti. Može li biti drugih realitija? Kako ćete se to sad regulisati? Ja to stvarno ne znam. To mora REM da reguliše u budućnosti. Iako ne mislim da je REM po tom pitanju bilo kakve greške pravio, kao što se vidi, neke televizije koje su se hvalile su profesionalne, sad su dobili iz zapadnih zemalja odluke da su se veoma neprofesionalni kao generatori mržnje. Da, i to ću vas pitati. Ali, dakle, u redu je, dakle, završili smo to oko realitija. Jeste čuli negde da je neko rekao, ej, okej, završili smo to oko realitija? Pa ne. Pa niste čuli nigde. Ni u jednoj rečenici. Ali evo što sam čula. I vas su u Skupštini optužili da ste vi učestvovali u jednom realitiju. Pa da pogledam. Ja učestvujem u realitiju. Pogledam. Kad smo prvi put čuli za neki realitij? Ko je prvi učesnik od političara u nekom realitiju? Pa naravno, Aleksandar Vučić. Evo ga u realitiju Plesom do snova. Evo ga pleše sa Ksenijom Pajčin. Igra se u 16. Danas igra kako Kurti svira, nekad je bar igrao kako svira DJ u Pinkovom studiju. Ne znam zašto uporno zaboravljate kada pominjete reality je i onaj čuveni koji se zove Plesom do snova na televiziji Pink. Jer zato što je Aleksandar Vučić igrao tamo, đuskao, pa je to onda u redu. Jo, nisam vidio, naravno, ali moram da priznam, šokiran sam. Objasnit ću ljudima o čemu se radi. Da vidite samo o kakvim ljudima je reč. Vi jeste nekad, bili ste tada u opoziciji, učestvovali u ovoj emisiji koja se zove Plesom do snova. Ne znam da li je reality, ali znam da je bila emisija. Emisija Plesom do snova, tu plešete sa nekim s kim vas poje. Sad ćete vidjeti koliko su laži izgovorili u minut dva, koliko je ovo trajalo. I mene je pozvao tada bio Mitrović i rekao, meni je dobro zbog rejtinga, tebi nije loše, možda neku rečenicu možeš da proguraš. Ja rekao, ne mogu, stvarno, ja ne umem da igram ništa. On kaže, ali to se pomaže deci. Ja sam uzeo i pomagao 3 porodicama. Bio sam, recimo, kod Srđana Verbovića nekoliko puta u Lazarevcu u kući. On je teško povređen i paralizovan mladić. Ako ništa, nešto malo sam pomagao i neku pažnju pokazao. Dakle, reč je o jednom humanitarnom pristupu u kojem ste samo onim što prikupite novca i pažnjom mogli nekome da pomognete. Ja tamo nisam ni igrao ni đuskao, pošto ne umem ni da igram ni da đuskam. To je bila smejurija i zabavljalo verovatno ljude koliko sam nespretan i nesposoban za tako nešto. Ali to nije bio ni smisao. Ja sam prihvatio da mi se svi ljudi smeju. Da budem predmet opšte sprdnje koliko sam netalentovan, da bih nekome mogao da pomognem. I tamo nije bilo ni psovke, ni nasilje. Tamo, znate, igrate. Oni koji znaju da igraju. Oni koji ne znaju, oni stoje i mlate nogama i rukama kao ja. Ali pogledajte još jednu laž. On je rekao, stojim tu sa Ksenijom Pajčin. Ovo nije Ksenija Pajčin. Ovo je devojka sa kojom sam tada plesao, zove se, imaju je Ljubica Arsenović ili Arsenijević, da mi ne zameri. Znam da je Ljubica. I ja nikada u životu nisam upoznao Kseniju Pajčin. Vidite samo kakvim je lažovima reč. Ali ima nešto interesantno što mi je sad palo na pamet.
Vidite, mnogi su govorili ovde kao glavnu krivicu jednog realitija zato što je ubica iz Mladenovca pomenuo nekog lika koji se nekada pojavio u tom realitiju. Kristijana Golubović. Ja nisam želeo da ga promovišem, ali dobro, ako vi to želite. Pa ne želim da ga promovišem, ne želim samo da kažem o čemu se radi. Okej. Okej. Govorite o realitijima koje je prvi učestvovao. Ja nisam na ovome zaradio ni jedan dinar. Dao sam deo novca koji sam imao u tom trenutku da nekome pomognem. Ali realitije su pravili baš Marinika Tepić i njen današnji predsednik i Milivojević je predsednik. I na tome zarađivali novac. I samo sekund. Da vam dam tome razgovarala sa Draganom Đilasom u emisiji. Da vam dam podatak jedan, koji sad nema veze sa Draganom Đilasom. Pošto ste pomenuli Kseniju Pajčin. Ksenija Pajčin je ubijena. A ubio je učesnik realitija. Ne neko ko je gledao realiti, već učesnik njihovog realitija, Filip Kapisoda. I ne samo što je učesnik njihovog realitija, velikog brata. Dobio 2009. godine bronzanu medalju čak. Osvojio treće mesto u tom realitiju. Jeste primetili da niko se toga u Srbiji nije setio? Da niko u Srbiji nije hteo da ih podseti da je ubica bio učesnik realitija na kojem su oni zarađivali pare, ubio devojku. I niko to ne pominje danas. Zato što je zabranjeno da se kaže u ovoj zemlji istina. Jer istina je samo ako se opsuje Vučiću majka i ako kažete da tog Skota treba ubiti. I šta ćemo sad? Je li neko gonio bilo koga od njih za ubistvo Ksenije Pajčin? Još ga nije sramota da govori da sam ja sa njom igrao. I šta ćemo sad? To je ono, Vučić ima, e, đubre, jedna imaš pušku, vidimo. Ja kažem, nije puška, ovo je stativ od kamere. E, stativ. I sve je tako. Jovanjica, 3 godine. 1000 dana lažete za Jovanjicu. Je li neko rekao, izvinite? Pa nije niko. Šta ih briga, što da kažu to? I šta ćemo sad s ovim? I šta ćemo s ovim? Dakle, imamo čoveka koji je učesnik, dobitnik medalje, 3. mesta, šta god da je. U Velikom bratu, ubica. Ubio devojku. Je li neko odgovarao zbog toga? Kao što izađe pa laže kako smo mi držali protest protiv Pajtića zbog Velike Ivanče. Ne, držali smo zbog deklaracije o Vojvodini i zbog toga što nije hteo podnese ostavku. Sve laž do laži. A ja nemam sve vreme ovoga sveta da svakoga dana to demantujem i radim. A svakoga dana ih ima po 10. I kad jedna laž bude demantovana, baš ih briga, oni nastave sa drugom laži. I tako doveka, jer nemaju šta da rade u svojim životima. Osim da obmanjuju javnost. Možete li da mi kažete da ovo nije istina? Pa ja stvarno ne znam da li je Filip Kapisoda učestvovao u Velikom bratu. Iskreno to ne znam. Ne znate. Pa evo, pitajte, neka vam režija javi. Proverite sa ljudima u vašoj televiziji, pobolesti gledati se prekraja. Evo, javite mi, molim vas. Da, ajte, javite mi, molim. Jest, evo, odmah mi javljaju. A kažu, jest. A nije samo učestvovao. Dobio bronzanu medalju. 3. mesto osvojio. Jeste čuli nekad ljudi da je neko od nas nekada pomenuo? Da mi niste ovo laž pokazali? Pa ja to nikad ne bih pomenuo. Pa to se ne radi, ljudi. Šta treba kažem? Kriv je Đilas za to. Pa bio bih Skot najgori da to kažem. A onda znate šta mislim o onima koji na ovakav način zloupotrebljavaju ovu tragediju. I kao što vidite, uopšte neću da im se ulizujem. I uopšte ih se ne plašim. I uopšte me ne zanimaju. Mene zanima narod. Treba da se razgovara. Trebalo da se skupne tenzije u društvu. Čekam 7 dana. Ma puste te prazne priče. Čekam 7 dana da neko razgovara. 7 dana čekam. Šta to nisam uradio? 7 dana čekam da razgovaram. Kako ste ih pozvali? Lepo, ja sam rekao, dođite, hoću da razgovaram o svemu. Pa dobro, ali morate ih pozvati. Kako da ih pozovem? Da im uputim pismo. Preko medija. Pa da, kako? Pismo da im uputim. Ne znam kako se to radi. Pa evo tako, pozovete. Ne znam, kakva procedura da ja pozovem Milivojevića na razgovor? Kako želite da mu uputim? Koje pismeno? Ne znam, preko skupštine. Da bi on preko skupštine da mu uputim pismo. Predsednik da uputi poslaniku pismo. Pa ne, ne znam kako ih pozivate. Ne znam kako to ide. Kako je to bilo ranije? Pa tako, ja uputim javno. Kad ih pozovete na konsultacije, kako se to radi, na primjer? Pa ovo mi sad nije ustavna obaveza. Dobro, znam. Ali kako se to radi, kakva je procedura? Pa kad mi je ustavna obaveza, pozovem se na član Ustava. Dobro. I na član poslovnika u radu Narodne skupštine. Dakle, i Zakon o predsedniku Republike. Ovde nemam na šta da se pozovem, ja ih pozivam na razgovor. U ključnim političkim temama. Oni nisu zainteresovani. Što vam kažem zašto nisu zainteresovani?
Kako je recimo došlo do onog razgovora sa Đilasom? Pa zato što je bila velika tenzija. Ja sam tada rekao, kao što i sad kažem, nemojte da bude da vam nisam ispunio nešto. Hoćete izbore. Imate izbore, ljudi. Samo mi kažete to. Jer ja držim do svoje reči. Samo kažite, hoćemo izbore, evo vam izbori. Kažete, hoćemo ih u septembru, evo imate ih u septembru. Mislim da su loši izbori u ovom trenutku, ali vi kažete da ih hoćete, dobit ćete ih. Nego što oni neće izbore. Oni misle da mogu, oni neće izbore. Znaju oni da ih, znaju oni da... Oni hoće prelaznu vladu, evo da vidimo i to. Boško Obradović kaže, ko će voditi Srbiju posle Vučića, odlučit će građani na izborima, ali nakon prelazne vlade od 6 do 12 meseci koja treba da obezbedi slobodu medija i poštene izbore, do tada moramo biti ujedinjeni u borbi za ostavku predsjednika Republike, vlade Srbije, kao i formiranje prelazne vlade. Ja kažete... njega razumem. I dalje neću da komentarišem ovog čovjeka. Kako mislite da ga razumete? U svakom smislu. Sve njegove frustracije, sve razum, u potpunosti. Prelazne vlade neće biti dok sam živ. I pokušat ću da objasnim građanima da to nije pitanje ni arogancije, ni bahatosti. Postoji jedno rešenje, to je ili da mi se nešto desi što se mog zdravstvenog stanja tiče ili da me ubiju. Tad mogu da prave prelaznu vladu. Tad verujem da nekoga mogu da pritisnu da to prihvati. Zašto ne prelazna vlada? Zato što suviše volim Srbiju da bi ovakvi došli na vlast bez narodne volje. Suviše volim Srbiju i znam šta je država. Znam šta je vlada. Da bismo se sa tim igrali. Šta to znači? Formirate prelaznu vladu. Ko je taj koji odlučuje ko u prelaznu vladu ulazi? Ko? Boško Obradović. Da. Neko. Ko je smislio da može. Dobro. Zato što je upalio neku zgradu ili nekoliko stakala polomio. Vi razumete da kada formirate tu vladu, bilo da traje 3 meseca ili 6 meseca ili godinu dana, da je ta zemlja razorena. Zato što su ti ministri nesmenjivi. Niko im ne može nigde ništa. Bave se samo sopstvenom promocijom zbog predstojećih izbora, ničim drugim. Bukvalno sve staje. A direktno vam strani faktor upravlja kompletnom vladom. Što ste imali slučaj i 2000. godine u toku prelazne vlade posle nasilne revolucije, do duše izazvane nepoštovanjem, bar delimičnim nepoštovanjem izbornih rezultata, čega ovde naravno nema, niti bilo šta slično. Dakle, tada je zemlja razorena. Ja vam dakle otvoreno kažem, nikada to neću prihvatiti. Kao predsjednik Republike, moja je ustavna dužnost. Može Ana Brnabić sutra da kaže, podnosim ostavku, predsjedniče, evo mandat, dajte mandat nekom drugom. Nikada neću dati mandat nekome ko će da formira prelaznu vladu. To samo od mene zavisi. Ne od nekog drugog. To je moja inokosna odluka u skladu sa Ustavom Republike Srbije. Dok sam živ, neće biti nikakve prelazne vlade. I mogu da rade šta god hoće. Šta god hoće. Jedino što im je isplativo, to je da me ubiju. I to je jedino što ima smisla. Sve ostalo nikako, sve bez veze priče. Obmanjuje narod. Ja vam kažem, obmanjuje narod. Ili kaži, majstore, u redu je, idemo da ga ubijemo, neka zna narod da je to rešenje da dobijemo prelaznu vladu. Jer drugačije prelaznu vladu da dobijete nećete. A to da me ubijete, pravo vam kažem, nikakva sramota. Možda sramota za one koji bi tako nešto uradili. Bilo koga ubija. Stvarno, pa kako to kad to goveda i ovce, one koje jure po Savi i Dunavu svaki dan. To je užasno. Užasno? Da. Izbori? Što ne biste ubili govedu ili ovcu? Što to ne biste uradili? To je svakako, da, neprihvatljivo. Neprihvatljiv rečnik. Kad je reč o izborima... Za normalne pristupe. A za normalne? Čoveka, da. Za mnogo ljudi. Onda kažete da nisu normalne. Da, hvala vam na tome. Saglasan sam s vama. Izbori? Kad god hoće. Na kraju krajeva, izbori su uvek mogućnost izlaska iz krize. A onda ćete kažu, ali mi nećemo da učestvujemo sad, pošto su, valjda su sad lošija pravila, sad imaju 3% umesto 5%, pa su im teža pravila nego ranije. Hvale se svaki dan N1 i Nova S da su najgledanije televizije, pa što imate problem onda? S čim imate problem? Vidim da su kod vas svaki drugi dan gostuju. Na RTS-u su, ja mislim da je ovaj stručnjak od malo prvoj što prelazi u neke vlade, češće na RTS-u, u više emisije bio nego ja. A priloge kakve im prave,
Ja sam rekao samo da prođe, da napravimo, da prođe ova kriza na Kosovu i Metohiji, da napravimo ovu inicijativu za pokret za narod i državu, pa idemo da protestujemo mi ispred RTS-a. Valjda ćemo biti bar malo pravde i za ovaj pristojni deo Srbije. Možda i nas primete da postojimo. I ozbiljan sam kad to kažem. Sasvim ozbiljno. Pa dobro, oni traže, videli smo da je RTS izvestio sa njihovog protesta. Izvestio? Pet puta se uključio. Nekoliko puta su se uključivali u dnevnik, da. Kao kod Kim Jong-una. Objektivnije. Izvinjavam se Kim Jong-unu, to je prijatelj naše zemlje koji poštuje prijatelj. Poštuje teritorijalni integritet naše zemlje. Dobro, logično da izvesti RTS o tom protestu. Sasvim nelogično. I jednom i dva puta. A pet puta. A pri tome nemate govornika ni jednom. Su uplašili oni te veče, daj izveštavaj majstore što možeš više, puštaj ih, pozovi malo Boška, on nam piše svaki dan, pozovi malo ovog drugog, on nam piše jeste to interesantno pitanje koje ste postavili, ko bi bio u toj prelaznoj vladi zaista i da li bi Boško Obradovića prihvatili recimo Đilas i da li bi Đilas prihvatili i tako dalje. Svi bi oni prihvatili sve. Da, mislite. Pa samo da sednu u fotelju i da imaju šofera i sekretaricu i da budu mnogo važni. I da neko mogu da naređuje. To što bi uništili Srbiju, baš ih briga. Ali ima neko ko mora da brine i o Srbiji. Izvolite. Ali oni se kriju, oni ne mogu da se pojave ni na ovim skupovima koje organizuju. Oni će sve druge da puste. Sve moguće glumce, sve moguće će da puštaju komičare, stand-up komičare, ovakve, onakve. Sve će da puštaju, samo da se oni ne pojave. Što znaju da će narod koji se skuplja da ih izvišti. Da završimo ovaj deo oko izbora. Kada bi mogli da budu ti? Kad god hoće. Imate rokove, neki su rokovi od 45 do 90 dana, neki od 30 do 60, kad god hoće. A kada ih očekujete? Mogu i predsjedničke da idemo na referendum. Dakle, vi čekate da oni kažu kada će, kada žele izbore. Što se izbora tiče, za njih je to fontana želje. Što se vremena tiče? A koji će sve izbori da budu? E, to već nije fontana želje. Lokalni, parlamentarni i beogradski izbori. Pokrajinski, pokrajinski, sve. I referendum za predsjednika. Ja bih, da budem iskren, najviše volio taj referendum za predsednika. Da vidite kako će da prođe. Vi volite to? Obožavam. Izjašnjavanje građana, merenje na izborima? Ja uvek to volim najviše. To je jedino što suštinski čini demokratiju. Regionalni mediji se takođe bave Srbijom i protestima u našoj zemlji. Recimo, videli smo u Hrvatskoj kako to izgleda, pa hajde da pogledamo jedan isječak. A Putin iz našeg susjedstva je u sve većim problemima. Protiv Aleksandra Vučića ulicama Beograda već tjednima marširaju deseci tisuća ljudi. Sukobi su buknuli i na sjeveru Kosova. On večeras na CNN-u poziva Srbe na mir, no domaći mediji pod njegovom kontrolom govore suprotno. Cijeli tjedan Petar Pankota na licu mjesta na Kosovu i u Beogradu prati napetu situaciju, a večeras vam donosi razgovor s Milojkom Pantićem, legendarnim sportskim komentatorom koji je jedan od najhrabrije Vučićevih kritičara u zemlji. Za Direkt kaže, diktator je uplašen. Znate šta, ja sam očajan, moram vam to reći, jer 11 godina već Srbija živi, građani Srbije žive pod torturom jednog neostvarenog fudbalskog huligana, iskompleksiranog, jer mu vođe Delija, on je bio navijač Zvezde, nisu dozvolile da vodi navijačenje na Novom Beogradu, rekavši, meni su baš rekli, nije dostojan za vođu. E, takav jedan iskompleksirani tip, koji se i danas hvali da je bio među Delijama sa najvećim kriminalcem svoga doba, Arkanom, na Maksimirskom stadionu da se tuče sa Bad Blue Boysima. Predsjednik države se time hvali. To su, kaže, bili moji gresi mladosti, tako on to opravdava. Umjesto da se izvini Hrvatima i navijačima Dinama i svima redom. Elem, uplašio se. Ljudi su definitivno izgubili strah. Nema više straha, nema, ne plaši se niko više od ovoga diktatora, slobodno mogu reći. Da. Evo, čuli ste. Da se izvinim navijačima Dinama i Hrvatima. Da. Što sam bio na utakmici nekoj. Da.
A vide, čuli ste da vas u hrvatskim medijima oslovljavaju kao Putin iz našeg susjedstva. Dobro. A slične optužbe ove što je izneo Milojko Pantić, slične su se pojavile i New York Timesu. A to je drugačije. Pre malo drugačije. Mesec dana je izašao taj tekst. Samo su u New York Timesu našli nekog s Novog Beograda koji je rekao da sam bio hrabar i odvažan. Nekog navijača, da. Da, veš šta ćete. Dakle, da vam kažem, prvo za to Putin iz susjedstva, bolje biti Putin iz bilo čijeg susjedstva nego Pavelić iz susjedstva. Tako da, a pri tome ja ni za kog ne želim to da kažem. Znam da ih ima mnogo koji bi se time ponosili. Ja ne bih, tako da, šta da vam kažem, svako može da piše i da govori šta god hoće. Ali vam ovo govori o tome da ovo nisu mediji, da ovo nisu već propagandna sredstva. Da ovo čisto onako, čist propagandistički pristup, da se izvinjavam Dinamovim navijačima i Hrvatima, neću nikada, niti imam za šta, niti mi pada na pamet, da imam da se izvinim nešto građanima Srbije ili svom narodu, to ću uvek da uradim, a da se izvinjavam zbog toga što sam sa, ne znam, 19 ili 18 ili 20 godina išao na neku utakmicu, pa se tamo potukao s nekim, stvarno mi ne pada na pamet da se izvinjavam. Vidite kontradikciju i na Dijekto kako je u njegovoj izjavi koju po prvi put vidim. Inače čovjek koji smatra da je Kosovo odavno nezavisno i kako su se skupili svi na toj Kurtijevoj liniji i izraziti antisrbin opšte poznat u srpskoj javnosti, dakle, koje Hrvati naravno obožavaju. Kaže, on se time hvali, a onda kaže, Vučić, to su mi gresi iz mladosti. Pa čekaj, da se hvalim ili priznajem da su mi gresi? Ne mogu baš i jedno i drugo. Niti se hvalim. Da li bih se danas ponašao drugačije u tim godinama s ovom pameću? Sigurno da. Da li sam nešto protiv interesa svog naroda učinio? Nikada nisam. Da li sam bio sa Arkanom tamo? Ne, nisam i to je slagao. Nisam ga čak ni video. Znam ko je bio, ja nisam. Ali šta da radite? To vam je, Arkana sam upoznao mnogo, mnogo kasnije. Mnogo, mnogo kasnije na političkoj sceni Srbije već je. To bio slučaj i njega i profesora Pelevića i tako dalje. I bili smo, kao što znate, politički protivnici. Dakle, kada ovakvu kampanju vodite, ovo su vam sve dokazi što ste večeras puštali pravog hibridnog rata. Laž do laži. Kriminalizacija, dehumanizacija, delegitimizacija. To je jedino što rade. Njihov je problem sa mnom u tome što se uopšte ne plašim ničega. Ne plašim se ni opozicije, ni zatvora, ni smrti. Ničega. Za mene je jedino važno, ako oni kažu da je to dokaz da sam diktator i autokrata, šta će neko da kaže za 15 godina? I za ove mere koje smo doneli? Šta će da kaže za to što ćemo na Vidovdan da otvorimo obilaznicu oko Beograda? Što ćemo u septembru da otvorimo autoput Ruma-Šabac? Pa nećete morati da prolazite kroz Jarak, Hrtkovce, Platičevo, da se mučite, da ugrožavate živote ljudi i da gubite mnogo, mnogo vremena dok prođete kroz ta mesta, da dođete do Šapca. Što ćemo da izgradimo još mnogo toga, da uradimo još mnogo toga, što radimo ovaj Biofor institut kod Torlaka, što smo uradili Biosense institut u Novom Sadu, najmoderniji. To što 7. otvaramo novu pistu od 3500 metara dužine na Beogradskom aerodromu, da bismo mogli dubinski da renoviramo staru pistu koja dubinski nije rekonstruisana od 62. godine. Verovalo li ne, dakle, 61. godine. I sve to radimo. Aerodrom je jedan od najlepših u Evropi. Sve to neko morao da napravi. Sve to neko morao da uradi. O Beogradu na vodi da ne pričam. Ali kada ne želite da vidite šta je to sve što je urađeno, vi se samo bavite na ovakav način politikom. Jeste čuli neki argument? Manje su plate. Lošije živimo. Ne, plate su skoro pa 3 puta veće. Sa 320, nisu 3, ali 2,5 puta veće. Na 740 i nešto evra. Dakle, penzije, jesu manje? Ne, mnogo su veće. Jesmo li imali nekada kurs, samo mi recite, dinara, čvrst, iako ne fiksni, ali čvrst prema evru i dolaru da 10 godina stoji ili 11 godina da stoji? Nikada u svojoj istoriji. Pa nikada u svojoj istoriji, samo što to mi nećemo sebi da priznamo. I danas i postoji mnogo zahteva, zato što ljudi vide da može da se živi bolje. I da može da se živi još bolje. Ja sam srećan zbog toga. Ja kada vidim da na proteste idu ljudi iz Beograda na vodi koji su bili u organizaciji
sprečavanje izgradnje Beograda na vodi. Jeli su bogati pa su kupili sad na najlepšem mestu, pa ja sam srećen. Ja sam srećen. Malo govori o njihovom nemoralu i licemerju, ali sam ja srećen. To je rezultat mog rada. Ja da vam to kažem, da nije bilo mene, da to nisam gurao kao buldožer, da nije bilo podrške Siniše Malog, pa nikada se to ne bi izgradilo. Zato vam kažu mnogi da se u sve mešate i da ništa ne može da se dogodi u Srbiji bez vas. Evo, to je rekao recimo i Nikola Koje. On je govorio, on je iznao jedan novi zahtev ovih protesta. Pa ajte da vidimo šta je rekao. Ajde da vidimo šta je rekao. A šta biste vi postavili kao zahtev? Pa ja mislim da on mora da ode. Je li ono što čujete na ulici? Ne, mislim da on mora da ode. Mislim da je on simbol ovog sistema i čovjek koji je postavio sve, koji se razume u sve, koji rešava sve, ona nevidljiva sila koja se pojavljuje nijotkuda. Tako da to mora da postane cilj ovog protesta. Cilj ovog protesta mora da bude ulazak tužioca u zgradu Nadića u Vencu. Pošto se radi o čovjeku koji krši ustav nekoliko puta dnevno, kao što sam vam rekao, uspeh je da taj čovjek, hvala Bogu, ostane živ i zdrav i da bude sankcionisan za sve ovo što je radio tokom ovih godina, za sva nedela, za svo nasilje koje je proizveo, za svu klimu lošu koja je proizvedena, za sve žrtve koje su nastale iz njegovog režima, za ovo ludilo na ulicama, za ovo ludilo u školama. Mislim da je to... Pa ili mislite da je to sad ovo vreme? Da je gotovo? Pa nema više šta se čeka, znate. Ja imam 56 godina. Nema više šta da izgubim, stvarno. Ja ovo nisam vidio, stvarno sam šokiran, da budem iskren. Ja nemam ništa protiv, znate. Samo kad govorite o tome da se ja mešam u sve, pa ti se mešaš u sve. I u ono što ti nije posao. A pri tome, kakvu bi pravdu i pravnu državu uveli, to je važno da ljudi vide. Oni bi protestima da pozivaju tužioca da nešto radi ili ne radi. Oni ne znaju čak ni da je tužilaštvo samostalni državni organ. Oni bi da određuju tužiocu šta da radi. Novinar ćuti, ne pita ga ništa. Ništa ne zna. Ne mešam se ni u glumu, ni u bilo šta drugo. A zašto sam kriv, kaže, zbog klime i zbog ove dece koje su stradala. Zbog toga tužilac da uđe. Pa tužilac za tako nešto mora da goni ex officio po službenoj dužnosti. A ti ništa ne znaš o svemu tom. Pojma nemaš. I kad ste već ušli u politiku, nikad ih pomenuo nisam, nikad ih pomenuo ne bih. A kad ste ušli u politiku, samo morate dobijete odgovor. Pojma nemaš ni o čemu. I mislite da imate pravo na to da zloupotrebljavate svoju popularnost i to što neko pomaže na različite načine da danas živite lakše i bolje nego ikada ranije. I mislite da imate pravo da kažete Jelena Karleuša je podržala Vučića, nije mi uopšte podržala, nego je rekla žena da nisam kriv za ovakve stvari. Zato što ima ugovor sa Telekomom. Pa vi svi imate ugovore sa Telekomom. Ali vi imate pravo da to kažete Jeleni Karleuši, a kada vama kaže ona to, onda ona nema pravo. A sa istom kompanijom imate ugovore. Je li to tačno? Tačno je da su predstavnici opozicije rekli da ona vas podržava, odnosno da za vas botuje, ali kako su oni već to nazvali, zato što ima taj ugovor sa Telekomom. A ovaj bi stručnjak tužioca da angažuje za Telekomove pare. Pošto ih dobija od Telekoma isto. A onda će da nam kažu, ne, pa to smo mi zaradili, to su narodne pare. Da, ali kad se to... Samo sekundu. Pa jesu narodne pare. A što ih nije bilo 2010. 11. i 12. A kad su narodne pare, a što deliš narod onda? Što se baviš onim što ti nije posao? I kad tako deliš narod i kad dobijaš narodne pare, dobijaš više od onih koji te ne podržavaju za ovako nešto nego od onih koji te podržavaju. Jesi razmišljao nekad o tome? Dobro, oni kažu da imaju pravo na svoje političke stavove i da iznose svoje mišljenje. A niko drugi nema pravo da iznese mišljenje o njima. Oni imaju pravo da iznesu mišljenje o svemu, svačemu, svakome, da krše zakon. Naređujući tužiocu kako da se ponaša, a njih ne smije niko ništa da pita. Ne smije ni da pita, kad pitate predsednika kolika je plata, ja moram da obavestim celu javnost kolika je plata. A kad pitate njih koliki je ugovor, e, nemojte to. A što nas to pitate? To ne smije da bude transparentno, o tome ne smije se govori. Za Jelenu Karleušu mora da se govori, a za njih ne smije. A što ne smije?
Mi mislite da treba krijemo pare koje dajemo. Ne, mi se time ponosimo. Dajemo 109 puta više oni para kažu, nego što je bilo 2011. i 2012. To je novac poreskih obveznika, to je novac građana. Sve je novac poreskih obveznika. Taj novac zarađuju svojim radom. Sve sam saglasan. A Jelena Karleuša ne zarađuje. A vi ne zarađujete, ja ne zarađujem, ne razumijem šta je smisao. Evo ovako, ovako da vas pitam ovo, budući da zaista je bilo mnogo različitih uvreda. A inače ovo isto govorio i pre 5 godina kad je rekao da će da se seli u Sloveniju, pošto to tad nije uspjelo, sad će da nađe neku novu državu, pa će sad da kaže da će da ide u Švajcarsku ili u Italiju ili ne znam gde, pre nego što mu tužilac uđe tamo gde hoće. Udruženje dramskih umetnika Srbije uputilo je apel kao udruženje, ovako oni navode, kao udruženje koje u svom članstvu objedinjuje članove različitih političkih, najrazličitijih političkih stavova i uverenja, najpre naglašavamo, insistiramo na tome da apel nije za uzimanje nijedne političke strane. Udruženje apeluje na sve aktere političke javne scene da dopuste svima pravo na različitost političkog stava i obustave prozivanje, provokacije i pretnje kakve su prethodnih dana bile izložene pojedine kolege. One ne samo da nikome ne služe na čast, već dodatno zaoštravaju sukobe i podele koje su već teško snošljive. Kao predsednik svih građana šta odgovara? Ja ću sad da vam otkrijem, ja pozivam članove SNS-a da ne ulaze u ovo blato sa uvredama, jer kad kao bivšeg predsednika da me poštuju te stranke, osuđujem način na koji su mnogi poslanici iz SNS-a reagovali. Vidite da mi nije teško da to kažem i to iskreno mislim. Jer ja na ove njegove reči ne moram da odgovaram sa šljam, ološ, goveda, ovce i tako dalje. On je ušao u politiku praktično. Da, ne, nije sporno. Nije sporno da on ušao u politiku. Ali i na to je moje da odgovorim na pristojan način. Ne izgovarajući reči koji su izgovarali poslanici SNS-a. Ako je on nazvao ljude koji drugačije misle govedima i ovcama, a neka mu koleginica pomogla i rekla, kaže, pa to pokazuje da ljudi u SNS-u koji drugačije misle u stvari ne vole životinje, pošto baš je lepo biti goveda i ovca. Da to neko njima rekao, možete mislite, 3 revolucije bi trebalo da izbiju. Ali je loše kada im se odgovara na taj način i kaže, vi ste šljam, ološe, tako da je. Ne. To su naši glumci, koje volimo da gledamo u serijama, koje volimo da gledamo u filmovima i koje ćemo uvek voleti da gledamo. I ovog čoveka sam uživao da gledam u Lepa sela, Lepo gore i na milion mesta. Čak se obradovao kad sam ga video kod vas na televiziji. Kao što vidite, tako to u diktaturi funkcioniše. Da je diktatorska ova televizija, valjda podrška diktatoru, a on eto, lepo radi na ovoj televiziji. Da li ugovor sa Šaperovom, onom, ovom kućom, potpuno je sve jedno. Kao što vidite, mi sa tim nemamo problem. I ja zato pozivam ljude koji drugačije misle od njih da se prema njima ne odnose onako kako se oni odnose prema nama. I osuđujem taj govor, govor mržnje, govor koji je loš. I pozivam ih da razgovaraju. A za te koji misle da su, zato što su nekada sileđije, pa tuku svoje kolege, reditelje, glumce, ovakve ili onakve, pa misle da svi drugi treba da ih se plaše. Ajte ljudi, budite ozbiljni. Što bi rekao Milojko Pantić, ja sam huligan u pokušaju, ali uspeli diktator. Uvrede i pretnje da stizale su i na račun, ja želim to da budem fair i da kažem i to, i na račun Janka Tipsarevića, i na račun najstrašnije uvrede, pitajte samo te ljude kroz šta su prošli. Pogledajte ljudi šta svakoga dana izgovore o meni. On će šalje tužioca zbog ubistva dece. Zato ćeš da šalješ tužioca. A te malo bar sramota. Malo je te sramota. Aj pošalje tužioca kojeg hoćeš. U bilo kojoj zemlji u svetu pošalje tužioca. Ali je sve dozvoljeno u našoj zemlji. I onda se pitate... Vam je dozvoljeno da odgovorite, budući da on jeste na ovaj način dao političku izjavu. Hvala vam što ste mi omogućili da odgovorim. Nadam se da nisam pretio kao što on preti. Nadam se da nisam izgovarao odvratne reči kakve on izgovarao. Nazivajući ljude govedima i ovcama. Jedan od zahteva jeste i ostavke svih članova REM-a. REM je danas objavio da je nezavisni organ iz Luksemburga kaznio televiziju... Ja ću li Vera Zekić to jedva čeka. N1, jel? A čekajte, a šta žena da radi kad je svaki dan napadaju, kad je svaki dan govore najstrašnije reči, kad ne znam šta radi? Šta u stvari hoćete? Šta je smisao svega? Da bi jedan tajkun mogao da dobije malo više para, da bi mogao da zarađuje, da bi mogao da pokori i porobi Srbiju. Mislili ste da se plašim da to kažem. To je čovjek koji 7 godina obmanjuje i urušava Srbiju na svaki mogući način, samo da bi sebi para više obezbedio.
I pola onih koji govore takve stvari u stvari rade za jednog tajkuna da bi na takav način uništili zemlju. Ništa više od toga. Ta televizija je kažnjena, REM je danas objavio da je nezavisni organ iz Luksemburga kaznio televiziju N1 zbog jedne epizode emisije Junaci doba zlog. A samo se za jednu emisiju pitalo? Da, jeste, pitali su samo. Da, oni su tražili da se izjasni. Za svaku bi bilo isto. Oni su samo da objasnimo građanima da su oni tražili, REM tražio da se izjasni taj nezavisni organ iz Luksemburga, budući da je televizija N1 registrovana u Luksemburgu, pa tako ne podleže našim zakonima i ovde ne može da bude sankcionisana za bilo šta. Tako da je su oni doneli ovu odluku, opomenu i ukor, jer su pribegli postupku koji lako vodi do sejanja mržnje. U odluci se kaže da je u toj emisiji došlo do teškog i ozbiljnog nepoštovanja obaveze medija. Navodi se da sloboda izražavanja ne može da služi kao blanka dozvola da se koriste teški i uvredljivi izrazi, da je ta televizija na ovaj način relativizovala holokaust, da je takvo poređenje, ali da podsjetim, oni su poređeni... Pa oni ne znaju da sam ja Hitler svaki dan. Da je takvo poređenje udar na dostojanstvo žrtava holokausta njihovih potomaka, kad reče o tome da su oni poredili predsjednicu vlade sa blagajnikom u jednom nacističkom logoru. Ja sam Hitler, ona je blagajnik. To je to. A da vam kažem nešto, zašto se osmehujem sve vreme, Marija? Ja znam da će ovo mnogi ljudi čije je to branša, od ne znam, Ljilje Smajlović do nekih drugih, dakle, da kažu, pa super, konačno je pravda stigla da ljudi vide da to nema veze sa profesionalnošću medija. Pa to zna svaki čovjek. Meni je sumanuto da uopšte slušam to. Njihovo obrazloženje je jasno da su oni generator mržnje, to je jedino što rade. Sve vreme. Sve vreme to rade. Pa čekaj da vi kažete nepomenik, negativno rođen, zločinac, kriminalac, obskurni, fašistički lik, diktator, kriminalac mu sin, kriminalac mu otac, kriminalac mu brat. I tako da, vi to svaki dan ponavljate. Jeste čuli da reagujem na to? Sad su objavili još jednu karikaturu gde sam Hitler. I šta sad? Pa se ubijem zbog toga. I oni su pristojni, oni su protiv nasilja, mi smo nasilnici. Sveći pomenuli Ljiljo Smajlović, ona je u tom filmu karakterisana kao moralno fleksibilna zla. Zamislite, Ljilja Smajlović je moralno fleksibilna, oni su visoko moralne obaveze. Visoko moralne osobe. Visoko moralna osoba vam je Dragan Šolak. I svi ovi poltroni koji ga podržavaju, koji u stvari drže mitinge i skupove zbog Dragana Šolaka, da bi on imao više para. Tajkuni neće upravljati zemljom dok sam predsednik. A kako vidim, rešili su da me nema ili ovako ili s tužiocima, kako bilo. Samo moraju da znaju da ću i živ i mrtav, i grobovi naši, i moja deca, troje ih imam, boriti se protiv ovih koji su za nasilje i koji ruše Srbiju. Uvek. Samo to moraju da imaju u vidu. Ničim me nisu uplašili, nikada me neće uplašiti. Jer sam hrabriji od svih ovih koji se ovako ponašaju. I oni to odlično znaju. Oni to odlično znaju. Znamo se mi u gradu. Svi. Svi o svakome znamo sve. I oni kad su dolazili da me tuku, ona petorica, pa su se zaustavili u tome što me tuku. Kao i mnogi drugi. Nije problem. Poginete. Bolje je časno poginuti nego nečasno živeti. Neko je rekao, mislim, pokojni Giška jedan put, bolje jedan dan živeti kao soko nego 100 godina kao miš. Što oni nikada neće razumjeti. Nekoliko članova SNS-a napustilo je vašu stranku u proteklom periodu. Ne znam šta vam to znači. Svaki put nas je napuštilo. Svakog dana nas napuštilo. Hoću ovo da vas pitam pred kraj. Da li je opasno kada vi nekome ne odgovorite na poruku? Nisam shvatio vaše pitanje. Ajde da pogledamo. Da li je opasno kada vi nekome ne odgovorite na poruku? Evo da pogledamo. Da pogledamo. Komunikacija između njega i njegovih saradnika je katastrofalna. Prema meni nije bila takva. Ja sam bila osuđena na nasilje ćutanjem, na primer. Šta znači to? Nije vam se obraćao? Pa mislim, vidimo se, ja mu pošaljem poruku, onda mi ne odgovara. Nije ni bitno, neću uopšte da pričam o sebi, nisam ja ovde tema. Jeste vi ozbiljni ljudi? Poštovani građani Srbije, da li ste čuli? Poštovani građani, da li ste čuli? Ja sam nasilnik zato što nisam odgovorio na poruku. Izvinjavam se zbog nasilja koje sam učinio. Nisu nasilnici oni koji tuku svoje žene,
nisu nasilnici oni koji tuku svoju decu, za koje imamo i krivične prijave i presude, a koji danas protestuju. Nasilnik sam ja koji nekome nisam odgovorio na poruku. Ok? Prihvatam to. Takva je istina u današnjoj Srbiji. Šta ćete? I na društvenim mrežama i svuda. Otišli ste, evo još jedno pitanje, samo isteklo nam je vreme. Prihvatam da sam nasilnik, verovatno nisam mogu da odgovorim, ili nisam mogu ili nisam hteo. Nekad je bolje da ne odgovorim, jer sam tad gospodar svake neizgovorene reči, a ne sluga svake izgovorene. Otišli ste sa mesta predsjednika Srpske napredne stranke, prošli put ovdje smo razgovarali, bili ste i predsjednik SNS, sada više niste na tom mestu. Pa mi niste verovali, kao i mnogi drugi. Sada više niste na tom mestu. I više nije važno što su neki lagali, a što sam ja govorio istinu. Koga briga, ali tako? Pa da. Pa dobro, da. Ja nisam rekla nikada da ste lagali. Nisam za vas lično govorio, da. Dobro. Da li mislite, sad su se mnogi postavili to pitanje. Jedno je, da li osnivate, nekoliko pitanja. Jedno je, da li osnivate taj novi pokret, da li je on zamena zapravo za SNS? I druga stvar, da li ovim vi najavljate svoje povlačenje iz političkog života Srbije i da li će se desiti ono što, mislite li sada da će se desiti ono što ste rekli više puta u prethodnim godinama, da ćete vi iz politike otići onda kada vi donesete tu odluku, a ne onda kada vas budu pobedili? Tri su pitanja. Samo da zapišem, da ne zaboravim. Dakle, da li je pokret zamena za SNS? Ne postoji zamena za SNS. SNS je najozbiljnija, najodgovornija, za mene najbolja politička organizacija sa najvećim brojem dobrih ljudi, divnih domaćina, fantastičnih žena, beskrajno hrabrih. A to za vas bio emotivan trenutak? Veoma. Veoma i težak trenutak, ali znao sam šta me čeka već sutra. I kakve državne obaveze i koliko problema i na Kosovu i Metohiji i sve drugo, tako da naravno da to nije lako. To je moja druga kuća. 15 godina sam u SNS-u i sada sam u SNS-u, ali nisam predsjednik, što je potpuno normalno i tako u demokratski orijentisanim političkim strankama to funkcioniše. Ne morate uvijek da skidate glavu nekome, nego se dogovarate sa ljudima, vidite kad je vreme za nešto i to uradite na civilizovan način. Nema dakle zamene. SNS je motor razvoja društva. SNS je taj koji je izgradio ovu zemlju, podigao bolnice, obnovio škole, autoputeve, pruge, napravio da izvoz našeg IT sektora ide u BDP, u naš IT sektor sa 2,5% dođe do 9,5%, 10%. SNS je uspio da obezbedi da imamo stabilne javne finansije, da imamo čvrstu valutu. Sve je to ta partija uspjela da uradi, da promeni lice Srbije, da SNS-ov uspjeh će pre svega biti da za dve godine imamo platu od 1000 evra i penziju od najmanje 450, a nadam se i 500 evra prosečno i tako dalje. Nema zamene za SNS. Što se pokreta tiče, ja ću biti član inicijativnog odbora tog pokreta, daću sve od sebe, verujem da će SNS i kolektivno pristupiti tome, ali verujem da će biti mnogo drugih ljudi koji nisu u SNS-u. Želim da taj pokret dobije jednu veliku širinu pristojnih i normalnih ljudi koji su u stanju da razgovaraju, ne da prete, ne da vređaju, ali koji su u stanju da prihvati tešku argumentaciju s druge strane i da odgovore, ali da uvek to učine na pristojan način, da se bave Srbijom, da brinu u interesima Srbije, da ne navijaju za Kurtija protiv Vučića samo zato što mrze Vučića, ne razmišljajući o tome šta čine svom narodu na Kosovu i Metohiji. Dakle, to su važne stvari. I zato mislim da je taj pokret idealan, rekao bih, za novi zamah, za novu energiju i za nove pobede. Ja sam vam rekao jedan put, dakle, oni me neće pobediti, ovi me neće pobediti na izborima, zato što se nisu trudili ni jednog sekunda da razmišljaju o svojim programima i o svojoj politici. Uvijek je bilo samo idemo da ga srušimo, idemo da upadnemo u zgradu, pa smo upadali u RTS, pa smo upadali u Skupštinu, pa ćemo da nađemo još neku zgradu negde da upadamo. Ali kad vas narod neće, jer narod zna da nemate politiku, da nemate sadržaj koji da mu ponudite, onda je to nešto drugačije. Da, iz politike ću otići sam kada donesem tu odluku, a pre toga ću pomoći mojim prijateljima i onima za koje smatram da mogu da očuvaju Srbiju na sigurnom putu,
u još jednom izbornom ciklusu da pobede i posle toga je, naravno, za mene više neće biti učešća u političkim igrama, odnosno u izborima. Na sledećim izborima, nakon ovih. Na sledećim izborima učestvovaću, daću sve od sebe da ih pobedimo. Nakon ovih, da, to smo rekli. A posle sledećih izbora, i onako sada imaju mnogo mladih ljudi, dobrih ljudi, u više političkih organizacija koje mogu da kandiduju, morate da znate kad vam je vreme. Nikada ne bih radio ovo što rade veliki fudbaleri pa odu u Saudijsku Arabiju ili ne znam gde. Znate kad vam je kraj, sami odete. Ali ovi pobediti neće. Pobedit će oni koji zaslužuju poverenje naroda Srbije i daću sve od sebe, svu svoju snagu da to tako i bude. Nekad ste govorili ranije kada vam podrška bude manja od 20, ne znam koliko, 25-6%. Da li to i sada mislite ili ćete... Očigledno da se to neće dogoditi. Uspeo sam nešto što niko drugi nije uspeo da... I ličnu podršku imam u 11 godina uvek preko 40, 50, nekad i 60%. U zavisnosti od toga da li merite ocene ili merite broj glasova. To nikada nikome nije uspelo i pogledao sam ja i sad istraživanja. Znam da ste i vi čuli, tako da neće se tako nešto desiti. Zavisit će od moje odluke i od procene kada mislim da je Srbija na sigurnom putu i kada više nema opasnosti za Srbiju koje bi mogli da je ugroze. Izbace iz tog sigurnog broda koji je dobro ukotvoljena kada plovi sigurnim trasama. Mislite li da će vam se dogoditi u nekom narednom periodu neki mirniji, stabilniji period budući da od kada ste na vlasti dešavale su se zaista i poplave i korona i evo sada imamo rat u Ukrajini. I neophodna fiskalna konsolidacija i migranti i rat u Ukrajini i korona i Kosovo sve vreme i tako dalje. Tako da ne zaboravite i Srebrenicu i linčovanje u Srebrenici i tako dalje. I kroz sve to morate da prođete i da se ljudi uvek osjećaju sigurno i da znaju da ih negde sigurna ruka vodi, da neko ko brine o njima i neko ko brine o Srbiji pre svega. Tako da, to je moj posao, to ću nastaviti da radim još ove 4 godine. Posle toga neko drugi dolazi na moje mesto i sa radošću ću mu poželiti uspešan rad u narednom periodu. Hvala vam mnogo što ste bili ovde večeras. Hvala i hvala vam što ste mi dozvolili da i vidim da je ovih stvari, kao što znate, ja pojma nemam pošto te televizije ne gledam, dobro da ponekad odgovorim na to. Hvala vam najlepše. Hvala vam još jednom. Hvala i vama što ste bili sa nama. Ja vam želim laku, prijatnu noć. Mi se vidimo u nedelju ujutru. Doviđenja.